onom sistemu uzmi stvar u ruke, znači mnogi su ono uzeli tako što su glumci priključili se partijama nekim i šta? Onog odmah ga više na televiziji, 15 reklama, 62 filma snimio, sportisti dobili mesto u klubu, muzičari, koncerte. Šta se tu dešava? Znači, upravo to. Mi govorimo kroz tu pesmu Mehanizam sve o tome. I ne samo to, nego i prethodni albumi. Znači, upozoravamo ljude da džabe da neko radi, pojavljuje se na 100 nekih emisija i televizija kad to niko ne vidi. A onaj neki bez veze lik dođe jednom na jedno mesto i to. Znači, taj marketing je, nažalost, Jel ti znači upravo ta situacija, ta izneverena očekivanja što smo konstatovali su bila tvoja inicijalna kapisla da ponovo kreneš i da se ovim numerama i ovim tekstom zapravo obratiš? Početkom, znači 2000-ih, prvi 2 godine bio onako kao, znaš, mi kao, pa dobro, možda neće odmah to da krene, da se nešto desi. Međutim, kad sam vidio šta je, znači, da se tu stvaraju sistem, pa čitav niz sistema, klanova, politizacija društva, monopol, onda sam rekao, znači, ja moram da krenem i da nekim svojim trudom stalno dosađujem i da jednostavno tako kuc, tu sam, znaš. Ja, tebi se dosta zanimljiva stvar desi. I svašta sam tu radio, i strip, i film, i knjigu, i sva. Međutim, morat ćemo mi to da pojačamo još jače. Jel da? Očigledno. Znači, a oči ćemo neke čak ekstremnije varijante, ne mislim na bend, nego i ja kao lider tog benda ću se potruditi da jednostavno ukažem i na neke načine koje ljudi od mene ne bi očekivali da ću da uradim. Ne mislim nikakve skandale, ali poteze neke koji će služiti komercijalizaciji mene i moga benda. Jednostavno, i ukazati tom društvu, hej, pa ako ovaj čovjek ovako nešto uradi, šta će ovaj drugi da uradi? Mislim, jednostavno prinuđeni smo da pravimo neke korake. Ne može. Ovako ostaješ potpuno zaboravljen, usamljen, marginalizovan i šta? A zapravo nije tako. Postoji grupa koja je očigledno... Postoji grupa, ne znam, mislim, postoji grupa u krugu dvojke gde ljudi pričaju o nekim posetiocima njihovih stanova i kako je bio taj glumac i ovaj glumac i kako su oni posećivali pozorište i bioskope i šta. Šta su ti ljudi uradili? To je to. Reci mi, dosta mi je zanimljivo ovaj detalj iz tvoje biografije. I to je vrsta klana, zar nije? Da, i to je vrsta klana i negde hermetično smo zatvoreni, ja ne znam više. Mi stalno ponavljam, neki sad komentarišu to na različite načine i ovo smo negdje pokrenuli serijal ovih emisija da bi ljudi mogli da progovore i da bismo vidjeli koliko smo zbunjeni, a izvesno je da jesmo. Kako ti reaguješ na tu zbunjenost? Ono kao sediš sa prijateljima, evo sad ti i ja sedimo i razgovaramo. Kako se osjećaš? Osjećaš zbunjena, ono kao neke kriterijume koje si sebi lično postavio, koji su ti postavili roditelji, koji su negde pravi kada govorimo ono kao biti dobar čovek. A opet sad u ovom sistemu se ne snalaziti na taj način i onda ili flipneš ili ne znam šta se dogodi. Ili radiš ko konj i čekaš priliku, a to može da bude za 100 godina. Pazi, ja mogu da budem zadovoljan time što ću ja ući u nekakve anale, što će... Ti si već u analima, ti si u muzičkoj enciklopediji. Čekaj, reci mi, molim te, moram da... Samo ti kažem, znači što će posle 20-30 godina, tek kada pogotovo tada budu shvatili neke stvari koje sam pričao, znači tek tada bude ludnica. Ali šta ja da radim sutra ako nemam da jedem? To je problem. Prema tome, mi moramo preduzeti korake da bi bili na mestu koje nam pripada. A od čega sad ti trenutno živiš? A to sada nije slučaj. Od čega ti trenutno živiš? Pa ja radim više stvari. Ja postao sam neki multimedijalni umetnik. Znači, strip, knjiga, film, eto ta izložba, ne fotografija, nego skulptura nekih. Ali, eto, nije bitno. I tako, jednostavno, valjaš knjige, vamo tamo neke promocije se rade, tako to i tako se to nešto... Jel postoji izdavačke kuće koje željno sad očekuju da negdje ti sa njima pregovaraš i zapravo postanu tvoji izdavači? Kako izgleda ta situacija? Pa, kako izgleda? Ja od prvog dana do zadnjeg, znači kako dođem u izdavačku kuću, donesem materijal i to je to. Ne postoji nikakav drugi način. I dok god bude tako, to je okej po meni. Znači, ne idem da plaćam nekog, da nekog cijenam za rukav. To kapiram, da. Ništa, jednostavno. I onda tako idem svaki put od izdavača do izdavača
A šta sad sa ovim materijalom? Evo, imali smo prilike da čujemo 2 nove numere i onu koja je moja stvar za ovo popodne. Karantin. Da. Pa ništa, bend je super, energija je super, atmosfera, videli ste ili ćete vidjeti, nemam pojma, ali stvarno rasturamo, znači i spremni smo na te neke događaje koje nas čekaju. Leto ide i ti neki nastupi, već imamo neke razgovore, dogovore oko toga, spot treba da uradimo, znači dosta neke vrlo pozitivne energije, vrlo pozitivne. Dobro, onda možemo da konstatujemo, pošto smo mi konstatovali ovde... Što je do nas, mi ćemo učiniti. To će uvek biti. Samo što, kažem, preći ćemo nekada neku crtu. Morat ćemo to da uradimo. Jer ne pripadamo nikome. Jer imamo svoj identitet. Originalni smo i teško je tu naći, znaš, mislim... Znaš ono, može se nađe ono 52 otpatka, šta oni čine? Ništa. Znači, mi moramo da pojačamo. I ovom, upravo svojim bendom pojačavamo taj neki pritisak na javnost, da se to primeti, da se vidi šta je prava priča, šta je ono potrebno. Da se ljudi čuju i prepoznaju i smogu snage da... Da obrate pažnju na reči. Da obrate pažnju na reči. Što je... Dobro, veliko nam je zadovoljstvo zaista što ste došli ovog popodneva. Mi ćemo biti tu u onom smislu medijski otvoreni da pustimo tu poruku svega onoga što nosi novi album Budu Popaja. I kako si rekao, podsjeti me band? Sikter Fellers. Sikter Fellers. Hvala ti puno što si došao. Hvala i vama i očekujemo vas na nekom koncertu. Da, već prvo izvesno je da ćemo biti tu. Da, beogradskom.